Hajde da upoznaš ovog čoveka. On može da ti da novac, rekao je Milošu Pavloviću njegov dobar drug Andreja. Ovom izuzetnom vozaču trkačkih automobila nedostajalo je 120.000 evra da završi sezonu. Nije imao više ni od koga da pozajmi. Bez tih para nije mogao ni da vozi sledeću trku. Andreja je imao plan. Giulio, Milošu nedostaje 240.000 evra, ja ću dati 120, daj ti 120, blefirao je Andreja, koji takođe nije imao novca. Giulio, kojem je Miloš bio simpatičan, je posle nekoliko sati provedenih u njegovom klubu uz dobro vino i tompu se uzeo ček i napisao sumu od 120.000. Daću ti ovaj ček ako mi kažeš zašto ti je Bog dao dve ruke. Jednu mi je dao da dajem, a drugo da uzimam, rekao je Miloš. Giulio mu je predao ček. Miloš je tu rečenicu samo 7 dana ranije negde čuo ili pročitao i urezala mu se u pamćenje. Dobio je novac. Te sezone pobedio u Formuli 3, dobio super licencu za Formulu 1, nastavio karijeru i dan danas vozi.